Treći dio ili je drugi? Treći, drugi. Jel tako? Ne znam je li snimaš ono što si. Jes nastavila ili snimaš? Ja, ja, nastavila. Pa znači drugi dio. Treći, pa što drugi. Dodajemo malo bibera. Ne spremo puno jer ova je biber baš ljub. Znaš, majka. Dobro. Dodajemo vegetu. I dodajemo zrvenu papriku. Sad izmiješaj Lela. Sad ovo ne prokuhaj, to je to, gotovo. To je taj bosanski orat. Eto. Pa tu sada odjavim ili? Odjavi, šerujte, lajkujte, komentaršite. Kome se sviđa, nek se pretplati, kome ne, eto. Nama će dobro doći. U stvari, a... čekaj, ovo nam je onaj završni dio. Završni dio, da. Ja. Znači, ovo je završni dio. Kome se sviđa, nek gleda, ko hoće, nek se pretplati. Vama je to ništa, a nama dobro dođe. Tako je, čao. Čao, narode. Eto.